bajki iz podzemlja. Dobroveče, dragi gledaoci. Ono što počnemo, moramo i da završimo. Kada bismo s ovim gostom pokušali nešto da završimo na temu podzemlja i šta se sve dešavalo u njemu, ja mislim da bi nam trebalo jedno 5 godina ove emisije da traje i opet ne bi se nazirao kraj. Zbog vašeg prevelikog interesovanja, ja sam ga doveo dan za dan gospodina Popovića. Opet je naš gost. Počet ćemo odmah, pošto mi smo, jučerašnja emisija nam je bila onako kao šlagvort. Uvod. Da, uvod na sve to. Ja bih vas pitao malo ono što najviše interesuje ljude, jer tamo smo malo raširili temu i politički, i patriotski, i državnički, i svakako neko. A njih interesuje relacija u podzemlju. Ova današnja dešavanja u odnosu na ona, kakva su bila imena? Evo, ja i ti smo sada u pauzi ovako, mislim, pričali o Kneletovom ubistvu, o neproceni ljudi koji imate u svojoj okolini. U to doba, na primjer, kad je Ranko Rubežić ubijen, 85. Ja sam bio u Ustaničkoj ulici u kafiću 13. ispod samih kapija, ako se sećate, sa čuvenim Šlagom i Jacom Marinčićem, mojim drugom, koji je bio maloletan, koji je bio jako veliko ime u našoj generaciji. Nažalost je ubijen u general Ždanovo i vi znate isto taj slučaj ste vodili. Tako da hoću da mi kažete, od tog začetka nekako je sve počelo tada, od Ranka Rubežića pa Ljuba Zemunac, ginu dva velike autoriteta i onda to prelazi nekako u virus, da neko, ajde da kažem ovako, malo slabiji ubije nekog jačeg. Koji je to sindrom? Koji je to način? Dobar večer gledalcima. Sve to je krenulo od nepoštovanja i kršenja određenih pravila koja su vladala među tim kodeksima. Tako je, kodeksu ponašanja u tom svetu. Magaš je imao ljude sa kojima je, da kažemo, radio, bio preko i tako dalje i tako dalje. I on je na vrlo jedan čudan način poginuo. Nije došao Vuković Goran da ga ubije zato što je on to hteo da uradi. Magaš je napravio jednu veliku, prvo je napravio par grešaka prema nemačkoj policiji, što ima običaj na hapšenju da slomi nekom vilicu ili ovim čuvarima u zatvoru i tako dalje. I Otto Leder, čuveni nemački policajac koji je vodio tu anti-gang grupu, to je ozbiljna jedna... Jugo kriminala. Jugo, i u generalno anti-gang grupu je vodio, ali se bio nameračio strašno na Magaša zbog njegove, da kažem, te jedne bezobzirnosti fizičke. Jeste, bezobzirnosti fizičke. I Magaš je u jednom momentu upoznao u jednom lokalu američkog vojnika srpskog porekla, koji je, tada je u Frankfurtu bila jaka američka baza. I oni su tako razgovarali, vidjeli se, ovaj mali vojnik se, da kažem, eto, Ljuba mu se svideo i tako dalje. Klasična priča. Da. I on se u jednom trenutku, kad je malo više popio, poverio Ljubi da u njihovoj bazi postoje neke puške nove koje je američka vojska, odnosno industrija, izbacila, koje predstavljaju veliku vojnu tajnu. I Ljuba je uspio da ga nagovori da on tu pušku kao da donese, da vidi samo kako izgleda. I naravno, Ljuba mu je uzeo tu pušku i dao je kome treba da da. Jer znate, kad su uvek pitali je li Ljubo radio za DB, svi su govorili nije. A niko nije pitao je li radio za vojnu službu. Tako je. To je uvek bilo pitanje čuveno. Jer vojska se kod nas mnogo zanemarivala u tim pričama. Mislili su da je to jedan... Ali takav jedan model puške da ti donese jedan takav lik. I da ga preda vojacima, našim. To je trofej, vojni trofej. Vojna tajna. Ma, vojna tajna na svetskom nivou bila. I normalno Američu, nisu Ameri glupi ljudi, sprovedu istragu unutar tog objekta i ovog malog i ispriča on sve. CIA je naredila Otu Lederu da ga likvidiraju.
A našoj službi je javljeno isto to da urade. I onda su našli ovo... onda su našli o Borisa Petkova i Gorana Vukovića, poslali su u Frankfurt. To je došlo do pokojnog Ljube. Da. A umeđu vremenu Ljuba bio u nekom lokalu uveče i kad izlazio vidi pijanog američkog pukovnika kako mu skače po kolima. Nije on čovek znao da sto Ljubina kola, ni ništa. Ljuba je prišao i poremetio ga, da. To je samo bio ono što kažu šlag na tortu. Tako je, kapisla. Jeste. I do Ljube je došla ta priča da će ova dvojica doći u Frankfurt da ga likvidiraju. I ja mislim, Cane Rvač i još neko su krenuli da ih preduhitruje. Jeste, preduhitre. Međutim, došlo je tu do pucnjave, ali su ova dvojica uspjeli da... Ali je teško ranjen Goran? Nije bio teško, povređen je bio, ali izvukli su se, zato što su imali zaleđeno naše službe, izvukli su se iz Nemačke bez problema. Posle toga, kad je Goran ponovo se vratio u Nemačku, bio je na nekom kao suđenju i tu je dogovor bio, a to se poklopilo kad je i Ljuba trebao da dođe u Zemaljski sud u Frankfurtu da da isto neku izjavu u tužilaštvu. I on je išao sa braćom Šoškić i sa onim Borom Psom. Tako. Bora Novaković, onaj Bora Pas, što su ga zvali. Pa su ga mešali sa Sarmom iz Novog Sada da je on bio zvali. I oni su išli i na stepeništu su se susreli. I ovaj... Desetog. Tako je. Vuković je izvadio pištolj i odmah je opalio jedan met. Direktno ga je u srce pogodio. 38 specijal je imao ovaj pištolj. A devojka je držala u tašnici njenoj pištolj. Šoškić je naravno krenuo na ovoga da su ga dovatili, ščupali bi mu ruke i noge, verovatno. Je. Međutim, jedno 15 policajaca od ta ledera pretrči i naravno spreče to. Uhapse Vukovića. Vuković je nešto osuđen, sitno, pušten i tako dalje. Još se žalio tužioc na visinu kazne. Hoću da kažem, od tada je krenulo kršenje tih nekih pravila, kodeksa ponašanja. Pa onda u Beogradu se desilo par nekih tako, evo onaj šok što je udario policajca u Top Nightu, ubio ga policajac od... To je šok okreak, to nije smeo prvi da... čovjek koji je pobjegao iz centralnog zatvora. To nije smeo da uradi, po meni. Nije smeo da uradi, ne moš, naš pametni... Zbog stolice. Zbog gluposti. Onda posle je došlo do čuvenog sukoba na istočnim kapijama, gde je Dadilja Popović 87. godine ubio Ranka Rubežića, a tu u društvu su s njim bili Vuja, Boris Petkova, u kolima je sedeo, kako se zove, Bojan Petrović. On je bio vozač, nije dečko. On je tada klinac isto bio, Bojan Petrović. I tada je krenuo, da kažem, u podzemlju to sukobljavanje. Bez određenih pravila, poštovanja. Dobro, Ranko Rubežić je preterao bio u mnogim stvarima u gradu. Njega i Giška pretuko jednom, stavljao ga je na šine da ga gazi tramvaj kod Nane tamo. Pravio je velike probleme. Dosta je dosta. On je pokazivao nepoštovanje prema prijateljima. Slavicom sam jako dobar njegovom sestrom i znam da je jako velike probleme pravio Giška, iako su nekada bili veliki probleme. Jeste. I onda je, tako je to krenulo, čim se krše pravila, u svakoj igri dolazi do određenih problema. Zna se ko je ko, kome je gde mesto bilo u ovom gradu i to je tako moralo, to tako funkcioniše u celom svetu. Nije to samo kod nas. Onda ste se vi kao mladi momci pojavili 90. godina, koji ste, Boga mi, umeli veliku pometnju u Beogradsko podzemlje. Šta je bilo najgore, Mažestik ili ranjavanje Slavka Mijovića Pijuka? Pa, za vas policiju, kad ste čuli za nas je generalno sve bilo, Kristijan. Vi ste se pojavili kao mladi, neartikulisani i niste bili pod kontrolom. Ni podzemlja, ni policije. I onda mi smo dosta razmišljali da li ipak neko stoji koji vas, što bi mi u žargonu rekli, ko vas loži da se bavite tim stvarima. Ili štitio. Pa smo mi čak i razgovarali sa nekim ozbiljnim ljudima tada u ovom gradu i sa pokojnim Bulićem i sa ovima i onima. Ljudi su bili onako malo u čudu. Da. I mi smo stvarno se bili posvetili da vas nekako
da vas, da, da vas pronađemo, da budete kažnjeni, a Boga mi ono vreme da ste popadali, dobili bi dobre kazne, za, jer to je jedan novi oblik kriminala se pojavio u Beogradu, da, da tako na jedan brutalan način uđete na javno mesto sa vrlo opasnim oružjem i da ga upotrebite. Da. I niste baš poštovali nikakve autoritete u to vreme u gradu. Zašto? Bili ste neiskusni, mladi, hrabri, robusti. I što je to normalno? Što je nešto, sve to mladost i neiskustvo nosi sa sobom u svakom poslu, tako je, i u vašem poslu. Da. E, onda, nažalost, došlo je do onog krvavog građanskog rata, gde su se sve sistemi vrednosti pogasili i poremetili. Tranzicija. Pa, tako je. Došlo je do rata, do povratka ogromnog broja ljudi iz sveta kriminala u Beograd i na područje generalno Srbije. I onda su se otvorili novi poslovi. Rad s akciznom robom, sa drogom. Šverc. Svi, pa kažem, sa svom akciznom robom. Tako nafta, je. Cigarete, svašta je tu bilo. I tu je morao da se podeli teritorija, odnosno da se podele poslovi ko šta može da radi. I tu je došlo uglavnom do velikih sukoba. Direktni eksponenti se nisu sukobljavali sa konkurencijom, nego su slali mlade ljude, neubozdane ljude, ljude koji nisu razmišljali, koji nisu to radili iz materijalne koristi. Nego je trebao onda se pokaže u gradu da je hrabar, da je junak. Da je dostojan šljake. Jeste. I tako dalje, i tako dalje. To je ono što si ti malo pre rekao, tada je bilo ko dobar dan prići čoveku, pucati mu u nogu. Znaš, to nikakve ni zakonske konsekvence posebno ljudi nisu snosili, tada nije postojao još ni zakon o oružju i municiji. I svi su bili naoružani manje više. A 90% njih nije znalo da barata sa oružjem. Ne znam ako se sećaš, Kristijan, onaj pehar, jedan lokal je bio, kao primjer navodim gluposti ljudske. Čovjek je pucao sa ulice u kafić i ranio jedno 15 ljudi. Kako? Da bi pogodio jednoga. Srđan Knežević, pokojni, eto, tako možemo je. Reći, to je tada da, dečko uradio. Uzeo škorpion, on nikad nije opalio metak ni iz onog plašljivca, pištolja, ne iz škorpiona. Pucalo je njih trojice. Pa, on je uglavnom to sve bio, ali u to vreme to je bilo strašno. Ranili su i Kelmericu i ovo, tada je Pirke ubijen. Ne, Pirke je ubijen u Bežani. Pa tada, iz crkvene porte. Ti mislim, da. Ja, Pirke je ubijen u crkvene. A i on je tada isto pucao. To ne mogu da kažem, jer to nismo rešili. To je živ još predmet, što bi mi rekli, u žargonu na sudu i sad da to komentarišem nije profesionalno. Inače, vi imate tajne kao policajci kad prestanete i koje možete da otkrite i koje ne možete nikada. Ono što je živ predmet na sudu, to ne mogu da pričam. Znači, to je u domenu službene tajne. I mene službena tajna obavezuje, jer sam bio pripadnik te službe. To je živ predmet. Čim nije rešeno, to je otvoren predmet na sudu dok ne dođe do zastarevanja. Da. Sad kad će po novom ZKP-u doći do zastarevanja za takvu jednu ubitu? 11 ljudi ranjeno. Katastrofa. 11. Ja kad sam došao na lice mesta, to kad se ulazi u taj klub Bežanija, on je ovako malo strmaje ulica. Da. I sad kako prilazi, to je leto bilo, toplo vreme bilo. Da. Čoveč, ono se sliva krv, kao onim filmovima Strave, Juže, i onaj osiljem, onaj miris. Slavno, krvi, već, to je strašno bilo, nikad to neću zaboraviti. E, tu su poremećeni ti sistemi vrednosti. I tada nove ekipe koje će doći kasnije, da. Žure, jure ili traže još jači udar od tog masakra, na primjer, to gdje se 11 ljudi ranili na jedno mjesto. Nedužnih ljudi. Nedužnih. Isto, da se pokaže sila, šta? Pa. Mi smo u Mažestiku mogli da ubijemo, ali je bilo 800 ljudi. Jeste, ali vi ste... Ja sam opalio dva patrona i jednom izmarnula. Jeste, ali ti si imao targetiranu metu. Da. Ti nisi pucao sa 15 metara, da. Nego si face to face ušao unutra. Tako je. Ti nisi stao na 20 metara i opalio dva patrona i da ubiješ 10 ljudi. Zbog njega da ubijem 10 ljudi. Tako je. Ti si prišao čoveku i gađao si da ga ubiješ. I to je opasno, zato što sačma
ide ovako, u vidu kapi vode ona tako ide. I što više dalje ide, onda se širi. Međutim, to je... Je li tada neka pevačica poginula ili šta već? Teško je ranjena, ostala je živa. Ali ostala je teško ranjena, morali su jedno da vade i slezinu i da sad ne navodim, teško je bila. Katastrofa. I bubrezi i jetra, sve je to bilo, ali mladost pa je izdržala je da. To. Na taj neki dosta surov i sirov način su ljudi pokušavali da naprave neku reputaciju. Šta je Pirketa bilo problem ubiti negde na ulici? To sam ja pričao. Još davno si ti to pričao. Da. Ti si to pričao. Čovjek je išao po Novoj Pazovi tamo kod mene u Šteku. Prodavao paprike bre na pijaci bre čoveče. Da. Prodavao paprike, zato su ga Pirke zvali. Da. Znači mogu si doći i priči mu kad hoćeš. On je uživao veliki autoritet prema ocu. Kako i poštovao oca. I zato je radio i... A onda popodne ode pa znaš šta su već radili. I bio je šmekerica, ali uveče kao da je bio Mr. Hyde i Dr. Jekyll. Tako je, to je to. On obuče kaput, one zelene njegove oči, fenka re, dođe da. I onda umisli da je Dutch Schultz. I onda dođe i kaže, ajmo. Ja ne znam, igrao sam na Novom Beogradu sa njim i Batom Trlajom i Nikolićem neki poker aparat. Bez veze, to da je tada bilo više moderno nego što smo mi bili kockari. Ja udarim pesnicom, a nije mi dao tu neku veliku da uzmemo neke ne znam koje pare, iako smo imali, znate, ono, lanci, katanci. I on izvodi pištolj i kaže, ja ću rešiti taj automat. Puca iz magnuma u onaj, ona devojka preko šanka skoči. Onaj kao neki iz obezbeđenja, kakvo obezbeđenje, bacaj onu košulju, izleteo napolje. Nikada ni gazda, ni niko nije sreo više ba, nema, tu lokalu. To su bile scene tih 90-ih. E, to je ta neartikulisanost i oni prvo nisu znali da se ponašaju. Nisu imali tog šlifa ili nisu imali od koga da nauče. Oni su gledali mnogo te filmove i mislili su da je to stvarno tako. Uzmeš pištolj, dođeš i samo udri. Šaraš. I tako dalje, da. E, onda se vremenom pomerale su se te granice neke, da kažem, i u ponašanju. Počeli su malo... da se kostumiraju. Jeste, malo... Malo da se šminkaju. Malo su se smirili, došli su pod uticaj ovih ozbiljnih, da kažem, kriminalaca tada u Beogradu, koji su ih malo usmerili, objasnili im. Da, ja se ne stidim da kažem da je taj trojac Ljuba, Čenta i Jusa meni bili mentori praktično. To je normalno. I da su me uvlačili, ali u taj svet na jedan pravi način. Na pravi način. Ne puši, ne pi, ne drogiraj se, budi bistar, ali ne možeš da uđeš u arkadu i da pucaš na dorčolec tek tako. Sećam se reći Juse Bulića. Stvarno, njega sam nekako fizički voleo najviše zato što mi je bio najbliži. Jusa je bio iskusan prvo čovek. Jusa je za cilj kroz kriminal pokušavao da stupi, da napravi taj stepenik više. Level. Jeste. Krenuo je sa pričom oko železnika, sa kladionicama. Znači, da iskoristi svoj autoritet na legalan način sticanjem novca. Da širi imperiju. Jeste. Na jedan legalan način da iskoristi. Ipak je on bio autoritet u gradu. Ne može čovjek da kaže, on je poštovao svoje suparnike, i Arkana, i celu tu ekipu, stariju tu ekipu. To je bilo jedno, možda se oni nisu voleli, ali su se poštovali. Ali uvek je skako na level više. Naravno. E sad, šta je došlo do toga da bude Jusa, recimo, ubijen, to je jedno veliko pitanje. Ajmo posle reklama da pričamo ovako jakoj temi. Evo nas nazad, Pope, u cijelom tom, ajde da kažem, tranziciji, ludilu, ratnim naviranjima, švercu, došla je droga, previše oružja, hiperinflacija. Šta se tačno dešavalo sa mafijom? Kako je ona shvatila to vreme? Da li je iskoristila priliku pa je eskaliralo to nasilje, ta ubistva?
Ili je to jednostavno moralo tako da se desi samo po sebi zbog atmosfere koja je vladala u zemlji? Znaš kako, siromaštvo je najbolji, kako bih rekao... Razlog ili razlog motiv. I osnov da se stvori kriminal, siromaštvo. Zašto? Zato što u siromašnim zemljama lako je manipulisati sa ljudima. Drugo, institucije državne su jako slabe postaju. Propadaju. Propadaju jednostavno i one su onda sklone i korupciji i što kažu da progledaju kroz prste za mnoge glupoti. Ti si imao ljude koji su se u Srbiji u to vreme kada su ljudi imali po marku dve platu i kad nisi u prodavnicima imao ništa u stvari ni da kupiš, mogao si imati milion... A vide mene da vozim Lamborghini i da nosim 5 kila zlata na vratu. Pa jeste, eto, to je to. I onda, kako se zove, to je bilo... Onda su se podelili poslovi bili. Arkan je, recimo, radio sa naftom. Tu je neprikosnoven bio. Neprikosnoven bio. Posle ću ti ispričati jednu anegdotu vezanu za to. Drugi su radili cigare, treći su radili, ne znam... Lešnik, limun, južno voće, sa oružjem su radili, pa sa drogom i tako dalje i tako dalje. I dosta su para zaradili. Onda ljudi koji su bili bliski politici, ti takozvani tajkuni, kako ih danas zovu, oni su rasprodali mnoge preduzeća, firme, za velike pare i tako je, i onda su se obogatili na takav jedan nečasan način. Mnogo je novca izneto iz Srbije u inostranstvo. Mnogo je izneto para. Nama je CIA poslala zvaničan podatak da smo mi u toku jedne godine izneli iz Srbije preko 3 milijardi maraka. Bože se. Fizička lica, ne pravna, nego fizička lica. To je strašno bilo. Pa to je u poređenju sa dugom tadašnje Jugoslavije nešto? To je ukupan dug cele Jugoslavije je bio oko 22 milijarde dolara. Oko cele SFRJ, ne samo Srbije, nego cele SFRJ, koja se već bila uveliko raspala. Da. E onda, to su svi bili uslovi koji su doveli do stvaranja tih kriminalnih grupa koje su obavljali. Onda su počele da se otvaraju kockarnice. To je bilo hit tada. Kockarnice, prave one kockarnice. Zbog pranja novca ili? Zbog pranja novca i zbog zarade. Znači, sirotinja je hrlila u kockarnice, misleći preko noći će se igre na sreću su najbolje rade u vreme siromaštva. Zato i što veliki ljudi, kriza. Veliki kriza, kao ekonomski... Kao i u doba prohibicije u Americi, tako da. Kockarnice su, ti znaš zbog kockarnice ove, kako se zove, što je držao pokojni Bulić. Da, lavovi. Lavovi, u Knez Mihajlovoj. Koliko je izginulo? 15 ljudi zbog te kockarnice u Beogradu. Zbog ovoga cara. Car, bravo. To je izginulo 15 ljudi. Ruski car. Ruski car. Izginulo je 15 ljudi zbog toga. Da bi ostao u Beogradu. Da bi, svako je hteo da stavi šap. Tako je. Ova ekipa, ona ekipa, Jusa i tako dalje. I onda su to rešavali na najbrutalniji mogući način. Koštalo ih glave. E sad, imao si tu neke ljude koji su bili na direktnom kontaktu i vezi sa zvaničnom politikom i sa službom državne bezbednosti. Je li Arkan bio narodni poslanik u parlamentu? Jeste. Je li tako? Jeste, bio je čovjek i to predstavljao poslaničku grupu sa Kosova. Ajde, to mogu da razumem. Imaš čoveka, jeste, koji će na jedan ovako diskretan način da kontroliše neke kriminalne organizacije na Kosovu, pa preko tih organizacija mogu je da utiče možda i na vođe tih separatističkih pokreta na Kosovu. Sve to imalo neku svoju, da kažem, ali je to pogrešno bilo, što se kasnije ispostavilo. E onda, šta se dešava? Počinju jedan po jedan od tih glavešina da nestaju sa ulice. Nazovi sa ulice. Tako je. Od Juse Bulića, Trojketa, Miše Nikšića, ne znam ko je još od tih poznatih ljudi. Slavko Mijović je isto ubijen.
i tako dalje. Ti ljudi koji su imali neki, da kažem, pedigre u ovom gradu, su počeli da bivaju likvidirani u Beogradu. Što je pre bilo nemoguće. Što je bilo nemoguće. A onda je vrhunac bio ubistvo 20. Odnosno 15. januara 2000. godine Željka Ražnatovića. To je bio, što kažu, vrhunac. Jeste. Niko nije verovao. Niko nije verovao. Čak i dan danas ima ljudi koji pričaju gluposti da je živ i da se krije negdje na mesecu i tako dalje. Jeste. Eto, to je to. Kamo sreće da je tako da... Ali, nažalost, nije. Da. I kako se zove, i onda je krenulo bukvalno do pojave sad nove jedne generacije, da kažemo, kriminalaca, koja se sad počela deliti u klanove. Prvo je stvoren od surčinske one ekipe, stvoren je Zemun, koja je bila jaka i ozbiljna ekipa. Na čelu sa Šijanom, i Čumetom, Vojketom, Novakom, i pokojnim Plećom, Staklenim i tako dalje. Mnogo jaka ekipa. Jaka, ozbiljna ekipa. Koja, ja ne znam iz kog razloga su neki već po Beogradu počeli da zovu seljaci. Valjda zato što su i Surčina. I Surčina. Pa to je u beogradskom mentalitetu. Mi koji sa Mirjeva zovemo ga da je seljak. Mislim, i sam znaš. Tako je, da. Zato... To je u našem mentalitetu tako, malo, tako da se zezamo na... Da. Na... Mali mokri lug, ba, de, to 100 metara od kapije Beograda, kaže seljačine. Ba seljačine, ajde sa sela čovjek da. I tako dalje. Mi smo takvi, to volimo. I tu su prva, ja se sjećam, prva kačenja su nastala oko tog nadimka. Jeste. Šta ovi seljaci hoće, nemaju im slovijemo mostove, ne mogu da pređu u Beograd. I do podele u poslovima. Ova ekipa koju je Dušan Spasović, odnosno Legija i ovo što su napravili, taj takozvani zemunski klan, oni su počeli ljudi ozbiljno da rade neke poslove i da zarađuju velike pare. A povezali su se sa ovim dosovskim, kako se zove, režimom. Da. Povezali se na vrlo jedan direktan način. Je li mi je obećano da ih niko neće dirati, da oni budu mirni? Pa im je stvarno to obećano. Obećano im je, Čeda Jovanović im je to obećao. Je li išao kad je Dušan Spasović zbog pucanja na Vuka Draškovića u Budvi dole? Išao u CZ, nosio mu tortu za rođendan. Nosio cigare. Kako? Meni je to lično Legija pričao ovako, kao ja i ti, ali prijateljski. Ti si bio 25 godina u zatvoru. Ti znaš šta je istražni zatvor? Kako ne znam. Ko može da dođe da te vidi? Ma samo niko. Može advokat i sudija. Advokat... I istražni sudija. Dakle. Niko više. Niko više. A ovo Čeda dolazi... I policija za novo ne, delo. Ne, ne sme. Ako, ne, ne. I mora direktno da policija proslazi u tužilaštvo. Ali ako odbijem, ne može ni ona da me ja ispituje. Sam samo mogao čoveku, ako je pod istragom, pa dođe rep iza njega, što smo mi zvali, dođe direktno samo tužilcu da prosledim. Niko ne sme sa čovekom koji je u istražnom zatvoru da razgovara. Sem sudije i advokata, odnosno tvog branioca. I to je bio jedan veliki, Kristijan, signal da se opet stvari ne kreću svojim tokom i da se gubi kontrola nad nekim stvarima. To je ono što ti kažem, ja policajac, ja kriminalac, mora da postoji u Beogradu. Šta se dešava? A nikako jedno s drugim ne ide. Ne. Ako je pravna država... Ako je pravna država, i u pravnim državama jakim postoje veliki kriminalci i veliki policajci. U Francuskoj, u Belgiji, u Nemačkoj, i u Austriji i tako. Znaš ti oni, kako se zove ona pokrajina čuvena u Austriji, rade drogu ljudi pa razbijaju. Oni što prave čokolade gore i tako dalje. Trier, ona... Ima, Tirolo je. Da. I sad došlo je tu do otvorenog sukoba između zemunskog klana i Zorana Đinđića. Zašto? Đinđić je doneo nacrt zakona o zaštićenom svedoku, koji je podrazumevao... Po prvi put kod nas. Po prvi put je to kod nas trebalo da zaživi kada su uhapse neki jake kriminalci, da zaštićeni svedoci iz te kriminalne grupe mogu da ih terete na sudu u formi zaštićenog svedoka. Kao što su... pokajnici. Ne, pokajnici, zvalo se zaštićeni svedoci. E sad, uslov da bi bio zaštićen je svedok da si član organizovane kriminalne grupe, a da nisi vođa ili organizator kriminalne grupe. Dušan Spasović, recimo, ne bi mogao da bude zaštićeni svedok zato što je organizator i vođa kriminalne grupe bio. Jel' tako? Pa čekaj, ali on po tim pravilima da. Ubijen baš zato?
Da sve evo, ona govna ne bi isplivala. Sad ću ti to ispričati. I onda Đinđić insistira da se taj zakon što pre usvoji u parlamentu. I traži to direktno od Čede Jovanovića, kao šefa poslaničke grupe DOS-a. Oni su imali preko 200 tada pripadnika svoje poslaničke grupe, znači oni su aklamacijom mogli da usvoje zakon. Čeda je to stalno nešto protežirao, sačekaj ovo, ono. Međutim, Đinđić je proširio priču i na to da će se obračunati sa tajkunima. Da ima insajdere i među tajkunima kojima bi uzeo sav novac, pokretnu i nepokretnu imovinu i gurno je u legalne državne tokove da se zemlja malo oporavi. Mi smo tada, ako se sećaš, Kristijan, imali 25 evra prosječnu platu. Maraka, evra, šta je tada još ne evri su vanja. A ovamo su zarađivile stotine hiljada. A ovamo su neki obrtali milione. I po nekim našim saznanjima koja smo dobili nakon ubistva Zorana Đinđića je da krupan srpski kapital stoji iza tog ubistva. Krupan srpski kapital koji nisu želeli da dođu u tu situaciju da im se otuđi po zakonu pokretna i nepokretna imovina. I kao eksponenti te likvidacije najlakše je bilo naći Legiju, Spasojevića i tu ekipu zato što su i oni osetili ugroženim. I znali su da je Čume već sklonjen bio u inostranstvo da bi ga sačuvali za zaštićenje. To je trebala da bude operacija Sablja. Hapšenje Legije, Dušana Spasojevića i još koje kakvih tu ljudi koji bi bili izloženi sudskom procesu, gde bi ih njihovi članovi, njihovih organizacija direktno teretili za određena krivična dela, a onda zakon je mogao da konfiskuje tu njihovu imovinu. I došlo je do atentata. Tako da, veliku krivicu za ubistvo Zorana Đinđića snosi njegovo direktno okruženje i njegovi politički saradnici na čelu sa Čedom Jovanovićem. Jer da su usvojili taj zakon o zaštićenom svedoku na vreme, to je trebala, znači, akcija Sablja da bude. Mi bi uhapsili Legiju, uhapsili Dušana Spasojevića i celu tu ekipu, a Čume bi sa svojom ekipom došao i teretio ih direktno u tužilaštvu za borbu protiv organizovanog kriminala, za trgovinu drogom, za mnoga ubistva. Mi smo im pisali 17 Kristijan ubistava, moje odeljenje, treće odeljenje za krvne i seksualne delikte. Pisalo je zemunskom klanu 17 ubistava sa čistim materijalnim dokazima. A to je trebalo uraditi... A koliko je u suštini bilo pravo? Pa, Kristijan, da ti kažem... Istino, da li su Zemunci platili račun nekih drugih? Ja sam čuo da jesu. Pa sad vidi... Da se to sve tovarilo na njihova leđa i što jeste što... Ovo što smo i mi pisali, to je sve sa dokazima čistim bilo, znači. Znači, preko toga su imali smo dva leša koja su priznali da su uradili, ali nismo mogli da nađemo te leševe, tako da ta ubistva su ostala da vise u vazduhu, što bi rekli. Jer mi smo otvorili kroz razgovor, recimo ja sam razgovarao sa Dušanom Maričićim Gumarom, komandantom SAJ-a, JSO-a koji je bio u to vreme, pošto su Legiju bili penzionisali zbog onoj pucnjave, onoj diskoteci u Kuli, gde je čovek do detalja ispričao kako su ubili ljude na Ibarskoj magistrali i pokušaj atentata na Vuka Draškovića i za Budvu. Sve je čovek do detalja, ili je direktan učesnik bio. Direktan učesnik je bio. Gumar. Gumar, ja. I za Ivana Stambolića. Naprimjer, to su tri dela koja Legiju kanale najstrašnije na svetu. I zbog kojih on ne može da izađe ono sa trećina pa da izađe što kapetan Dragan zagovara. Znaš, to su strašna dela. To su teroristički akti. Nije to više ubistvo, Kristijan. To je terorizam. Kad ti ubiješ javnu ličnost na javnom mestu, to je akt terorizma. Ne znam, ja nekako... E sad ovo samo još da ti završim što si me pitao. To je bio početak direktno, znači prvi put gde se direktno zvanična politika, odnosno pojedinci iz te zvanične politike... Iz političkog vrha. Iz političkog vrha direktno uključili u rad tog, recimo, jednog kriminalnog klana kao što je bio
ovaj, zemljski. Tu su rađeni ozbiljni poslovi. Velike količine droge, na raspolaganju ti elitna specijalna jedinica službe državne bezbednosti, koju niko nije mogao da priđe. Ti znaš kakvi su to momci bili. Da. Onda su se radile i koje, ubistva, veliki broj ubistava je urađen u gradu zbog toga, što je kulminiralo i atentatom na predsjednika vlade Republike Srbije. Nekako? E, onda posle toga, Kristijan, to je postala sad mustra za druge kriminalne grupe. Da se prikače nekoj stranci, pa da se prikače... Po tom šablonu, po da, se tom šablonu moć, da se stekne moć i prilika da, imaš da se proširi i ojačaju. Pozadinu da imaš i da možeš komotno da se baviš kriminalom. E sad je malo taj kriminal se modernizovao. Ajde da peremo pare od kokaina i da pravimo stambena naselja. Je li tako? Kao što je radio Pablo Escobar. Kava, radili su, svi to rade. Evo i dan danas, recimo, mafija na Siciliji je svedena na lokalne kriminalne bande. Uništena je totalno. I svedena je na lokalne kriminalne bande. Mafija. A to moguće? Moguće, Kristijan, veruj mi. Ali, više od 90% građevinskih radova na Siciliji izvodi se sa parama mafije, preko političara. Znači oni su rekli dajte nama pare vaše, mi znamo odakle su, ali nemojte se vi trtiti. Nema da se mešate i ubijate i da ubijate policajce, tužioce ko su bili Borsalina, Falconea i tako dalje i tako dalje. E, to je sad dobija da kažemo, onda je opet ta priča kulminirala je sa pojavom ovog dečka Velje Nevolje, Miljković, dobro, sad je nekorektno prejudicirati njihovu neku apsolutnu krivicu. Zašto? Zato što je vodi se krivični postupak. Toku, tako je. Poštujemo prezumpciju svačije nevinosti do konačne ovaj presude i ja mislim da je nekorektno da čovjek sad unapred nekoga osuđuje. Ja osuđujem Dijanu Hrkalović što se pojavila u toj priči kao državnog sekretara Ministarstva unutrašnjih poslova, Nebojšu Stefanovića, bivšeg ministra policije, direktora policije Vladimira Rebića. I odjedan po Dijana Hrkalović se pojavljuje kao neko koji ima dosije u policiji. I to za nasilničko ponašanje prema... Kao huligan na stadionu. Tukla se s policijom na stadionu. I pisana je krivična prijava. Znači ona nije imala formalni osnov da se zaposli u policiji. U moje vreme kad sam se zapošljavao, ja u MUP, ako si imao ono tetovažu INA na ruci, pedala, da. Neće da te prime u službu. Striktno je bilo. Ma ne, to su bila pravila jednostavna i kraj priče. Zato što su te tetovaže kao pokazivale nečiji karakter, njegov odraz nekog, njegovog psihičkog stanja. Znaš, ono, ranije su ljudi nacrta golu devojku na mišiću, kaže, ovo nije normalno. Pa i za crpu pa smo šareni ovako kao neki idioti, anateme. I sad je krenula ta priča oko Dijane Hrkalović, pa se čak otvorila priča da je ona prisluškivala predsjednika Republike. Pa to moguće? Nemoguće po zakonu. Evo, sad ću, Kristijan... Pa gdje je tu BIA? Gdje je tu vojno bezbednost? Evo, sad ću da ti... Kako je to moguće? Sad ću, to sam ja sve ta pitanja... Predsjednik Republike se štiti kontraobaveštajnim radom Vojske Srbije. Bezbednostno ga štite isto pripadnici vojske Kobre, ova antiteroristička jedinica. Kako ne znam. Niko nema predstavu, ni BIA nema predstavu da se sluša predsjednik Republike i to godinu dana. A kako ide, sad ću da ti objasnim, Kristijan, kako ide metodologija da dobiješ odobrenje za prisluškivanje. Ajmo o tome, posle reklama, jer je malo Evo, širate. To da objasnimo, pa... Evo nas, dragi gledalci, opet da nastavimo tamo gdje smo stali. Krenuli ste sa jako teškom temom vezano i za kriminal i za tu povezanost, prisluškivanje, ovo. Prosto nemoguće stvari sam čuo od vas u pauzi. Samo nastavite po toj liniji da čuje običan narod kako je moguće da se predsjednik države sluša i koji je proces uopšte pravni da bi se došlo do tako nekog odobrenja i ko to odobrenje uopšte može da da, sem Boga. Ja ne znam, sad ću vam objasniti, Kristijan. Znači, zakonski postupak za dobijanje odobrenja za, kako mi to kažemo, stavljanje nekog lica na mere prisluškivanja je sljedeći. Ako ja sa svojim kolegama radim na nekom predmetu,
i dođemo do ozbiljnih operativnih podataka da je jedno lice ili grupa lica vrši već duži vremenski period određena krivična dela, posebno kada je u pitanju organizovani ovaj kriminal sa ino elementom, mi tada podnosimo zahtev sa obrazloženjem nadležnom tužiocu koji je zadužen za tu istragu. Kada podnesemo mi taj zahtev tužiocu, tužilac pročita zahtev. Ako se on složi sa tim, pošto je on zadužen za vođenje, zakonito vođenje predkrivičnog postupka, da, onda on taj naš zahtev podnosi nadležnom sudu. Da, koji veća. Jeste. Odlučuje. I koji daje zvanično odobrenje. A link za prisluškivanje daje Bezbednosno-informativna agencija. Znači samo oni. Niko više. Link daje BIA. A kako je onda moguće da jedan običan službenik, kako god, državni službenik koji jest, bio, može da prisluškuje predsjednika? To nikome nije jasno i mi nikada odgovor nismo zvaničan dobili niti od tužilaštva, niti od Bezbednosne informativne agencije, niti od SBPOK-a ovoga koji se bave organizovanim kriminalom. Nikada zvanično objašnjenje nismo dobili. Jel Dijana Hrkalović, da bi nekoga ona stavila, pošto je ona bila državni sekretar pri MUP-u, ona je prvo morala dobiti odobrenje od direktora policije, koji je zadužen za operativno postupanje policije. Pa onda sa tim odobrenjem da ide kod tužioca, pa onda ova procedura, sud, BIA i tako. Svega toga u ovom... U ovoj priči nije bilo kada je u pitanju. Ni ona direktno slušala predsjednika Republike, nego je slušala ljude koji najviše sa njim imaju telefonsku komunikaciju. A samim tim i predsjednika je slušala. Ti ako se dnevno čujemo 15 puta telefonom... A slušaju kao mene, a u stvari slušaju tebe što priča mene, sam. Znači, tako je. E, to je ta priča bila. I za to... Niko niti je dala objašnjenje, ni tužilaštvo, ni sud, ni BIA, ni Dijana Hrkalović, ni Nebojša Stefanović, ni... Da, ni, ali da li nije ona možda tražila da se sluša određena ličnost koja je umanjena u odnosu na čin našeg predsjednika, da bi došla do njega? Ne, ne, nigde nema nikakvog tragova o slušanju prijatelja Aleksandra Vučića. Nikakvih tragova nema o slušanju, osnova za slušanje tih ljudi. A što mora da se vodi kao prijatelj? Ne, ne, pa ne, pa pazi, ako se on čuje 10 puta recimo sa nekim čovjekom koji nije iz sveta politike ili je iz sveta politike, da, onda je normalno da su oni u nekim bližim odnosima i kontaktima i da želiš iz tih razgovora nešto da čuješ što tebe interesuje ili možda da sadržaje tih razgovora predsjednika Vučića želiš nekoj strani da prodaš. Da li je to strana obaveštajna služba, da li je to neka politička organizacija i tako dalje i tako dalje. To ima dosta tu motiva i to je treba da... A njoj je pisano delo trgovina uticajem. To je proizašlo krivično delo iz krivičnog dela zloupotrebe službenog položaja, što je jedan širok, abstraktan pojam. Ja sad kao priđem, prinuda i iznuda. Ja dođem sad, izvadim službenu legitimaciju, izviznem nekom šamar na ulici i kažem ja sam policajac. Iz čista mira udarim čoveka. A to je zloupotreba službenog položaja. Zašto vadiš legitimaciju, mislim? I tako dalje. To je jedno bezvezno krivično delo koje je uopšteno. Znaš, kad neko napravi neku glupost, ti mu napišeš zloupotrebu službenog položaja. Ali to je teško dokazivo na sudu ako nema određenih dokaza. Jako teško dokazivo na sudu. Sad, na primjer, pozajmim ja od nekoga pare, pa neću da mu vratim zato što sam policajac, pa sad meni pišu zloupotrebu službenog položaja. A ja mogu da kažem, pa da, Kristijan mi je dugovao pare, ja mu uzeo i nisam mu... Reč za reč. Reč na reč i nikom ništa na sudu. Da. Tako smo mi uhapsili Branka Bezarevića, onoga što je radio u 6. upravi DB-a. To je uprava koja je pravila rute i obezbeđenje visokih državnih funkcionera. On je od Bagzija trebao da dobije 40.000 maraka ili evra, ne znam, u to vreme, da proda Zemuncima rutu kretanja Đinđić tog dana kada je predsjednik Đinđić ubijen. Eto.
Zar to nije bilo lako ispratiti? Pa fizički? Dobro, menjale su se rute, kola, koja kola su u eskurtu i tako dalje i tako dalje. E sad ovo sam hteo da kažem, kad je ovaj klasični kriminal u pitanju. Dijana Hrkalović je iskompromitovana, znači, ličnost. Ali ona nikako je teškoj istrazi nije podvrgnuta. Mi nemamo odgovor na jedna pitanja. Odakle ona ogromna količina oružja u Partizanovom stadionu? Mi imamo samo saopštenje da je to oružje koje je nabavio Belivuk. Odnosno Belivuk, klan Belivuk. Onda, a nema objašnjenja šta će raketni bacači u Beogradu koji probijaju tenkove. Znači, to hoćeš blindu neku da razvališ sa tim. Šta će puškom i treljezi 12-7 mm koji se kače na tenkove? Šta će pet modernih snajperskih pušaka sa najmodernijom optikom? Atentat. Nema šta drugo. I mrud mine. Rud usmeravajuća... Mina usmeravajućeg, rasprskavajućeg dejstva. Takozvani mrud. Eto. Tu mi nismo dobili odgovore. Hrkalovićka se tu provlači, a drugo, svi znamo u ovom gradu da je ona dobra bila sa Saletom Mutavim, koji je poginuo zato što je Krajcovo, ja mislim Škaljarce, da je Krajcovo za 5 kg kokaina. I dobio tako nešto po glavi. To je zvanično priča. Dragan Kosmajac. E, i onda ona je, a trebala je ona kuma na svadbi da mu bude u Grodskoj kad se bude venčala. Ja sam lično, inače, poznavao i Velju i Saleta. Onda je došla je ova ekipa ovog dečka Velje Nevolje, Miljkovića. I sad je nekorektno da pričamo zašto tako, se oni terete, jer tako, je suđenje u toku. Tako, moramo, to je po zakonu pravilo da se mora poštovati prezumpcija nevinosti dok se ne završi krivični postupak. E sad, ovdje što sam hteo da kažem. Vidite, od Ljube Zemunca pa do današnjih dana mnogo se promenilo u organizaciji rada određenih kriminalnih grupa. Ljuba je na pesnice rešavao svoje probleme. Da. Ljuba nikog nije ubio zvanično, koliko mi znam. Tako je. On ako imao problem sa nekim, pozove ga... Ima jedan Crnogora zaklat u... Krivokapić u Beču. Je. To su pokojnog Bulića teretili, pa je oslobođen. Nije bilo svedoka i doviđenja prijatelja. Zaklo ga je bokalom. Slomio sifonom, da. I sifonom. Pa, dobro, to je. Tako je. I tako dalje. Oni su to rešavali probleme na taj način. Ljubo, ovo ti zubijate ko sliku, ti mu kažeš... Onda imamo nas tu, krajem 80-ih. Vi koji ste se pojavili, koji niste bili, vi niste bili Kristijan Krvoloci. Vi ste samo bili malo momci koji su došli hrabri, jeste. Niste bili seksualni manijaci, niste bili, da kažem, da uđete u stan ljudima da bi uzeli 100 maraka devijacija, pa ubijete nekoga i tako. Vi ste isto zagovarali tu neku mušku fight, borbu i tako dalje. E onda je to posle kad su krenuli građanski ratovi prešlo u biznis krenulo. I onda nije bilo milosti. Ako neko ti uđe u tvoj prostor rada, metla i tako dalje. Pa se tu čak i angažovala i služba da zavede red među tim grupama koji su se bavile akciznom robom. Zbog sankcija. Danas šta imamo? Danas imamo ovo o čemu smo sad pričali. Direktnu povezanost narkokartela sa pojedincima, sa pojedincima iz vlasti i sa pojedincima ili kompletnom službom bezbednosti. Jer teško je, Kristijan, prodati 5 tona kokaina bez takve jedne logističke podrške. Šta je najteže, samo ovo da završim s tim, šta je najteže u tom planetarnom problemu? Najteže je Kristijanu obezbediti bezbedni transport tih velikih količina. Tako, a bezbedni transport ti obezbeđuju službe. Zašto? U lukama imaš policiju, carinu, antiterorističke jedinice, to moraš da prođeš. Da zaključimo sa tim. Meni je jako žao što ne mogu da pričam s vama u nedogled. Drag ste mi gost, nadam se da ćemo ponoviti još par serijala sa vama. Pa, kada se pojave neki slučajevi koji su ovako interesantni, možemo ih prokomentarisati. Dragi gledalci, to je bilo sve za večeras. Nažalost, imamo skraćeno ili neko određeno vreme da pričamo s vama i da vam se obraćamo.
naredne emisije, novi gost, nova tema. Do tada, ljubim vam dušu. Doviđenja. Prijetno. Bajke iz podzemlja.